Poenta novinarstva jeste da se stvari nazivaju pravim imenima. I zato ću na početku nove epizode podcasta 2x45 reći da je Crvena zvezda doživjela neuspeh u kvalifikacijama za Ligu šampiona, kako god to neko tumačio, govorio, razmišljao, plasirao. Samo ćemo da vidimo da li se sa tim slažu i moje kolege Darjan i Vujke. Sportski neuspeh, tako bi rekao. Sportski, ja nisam ništa drugo. Sportski neuspeh s obzirom da batalim, to sam negde pričao, da li je bolja Liga Evrope ili Liga šampiona, to je ono kao navijači Fulama ili Norwicha, da li bi oni više želeli da igraju Championship ili Premier ligu. Naravno, uvek treba da težiš Ligi šampiona. Mnogo je bilo, ajde da tako kažem, ne sistemskih, nego sitnih grešaka koje su uticale na konkretan učinak, odnosno ne plasman u Ligu šampiona, ali imaju popravni da urade na Marakani, mogu da ga urade ako se u narednih 8 utakmica plasiraju u drugu rundu, to jest ako uđu među 24 i negde dođu do tih koeficijentnih bodova koje brane. Ja mislim da brane 15, to je ona sezona sa Dejanom Stankovićem kada su ispali od Glasgow Rangersa. Onako bila je malo uzavrela atmosfera posle 24 sata posle te utakmice, nervoza velika, ali onako brzo su stali na loptu. Vidim da nije više taj nivo nervoze. Činjenica, dešava se da se izgubi od slabijeg tima, reći ću to slabijeg tima. Simptomatično je samo, to je neverovatno, da se Crvenoj zvezdi dešava da izbacuje uglavnom jače klubove od sebe. Salzburg, Young Boys, koji je bio u tom trenutku jači. Sad, da li je Bodo Glimt jači ili nije, pitanje je da li je jači bez obzira što je otišao do polufinala. Zvezda je od tog kluba individualno jača, samo što su oni bili u igrani, a da je ispadala od klubova koji su i po rejtingu i po kvalitetu slabi malo. Nije bilo ni neki prepotencija, ali se očekivalo da lako to Zvezda reši, a iskustvo, evo i ova poslednja utakmica u play-offu odlučuje jedna lopta. Tako je bilo i protiv Salzburga, i protiv Young Boysa, i protiv Omonije, i protiv Makabija, protiv Šerifa i sad protiv Bodo Glinta i Pafosa. To je tu neki kvalitet. Ako ne uradiš neke stvari kako treba, izniveliše se i na kraju lopta uđe ili na jednu ili na drugu stranu. Vujke, neuspeh ili imaš opravdanje? Pa nemam opravdanje. Mislim, pisao sam već tekst da je u sklopu celog rezimea letnjih kvalifikacija naših klubova da Zvezda je doživjela rezultatski neuspeh zbog same činjenice da je ovo tim koji je pravljen da igra Ligu šampiona, nije pravljen tim da igra Ligu Evrope. Sada je neka katastrofa, kao što je rekao i Milojević, nije nikakva katastrofa. Mislim, živeće Zvezda i sa ovim rezultatom i slažem se i naš kolega Neša što je pisao i što Darjan sad kaže, ako prezime u Evropi, sve će to da se u neki način da se izniveliše. Meni je samo neki utisak da je Zvezda, mislim Darjan to mnogo bolje zna od mene i upućenije, ali moj neki utisak sa strane da je Zvezda od januara do avgusta napravila neki čitav niz pogrešnih poteza, od prodaje igrača, te poslednje linije, da nekako mi je sve ovo bilo atipično što se dešavalo ovog leta, pa čak i ta igra Zvezdina, nije mi to izgledalo, delovalo kao ona Milojevka, što bi mi rekli iz prethodnog perioda, mnogo neke nervoze, mnogo neke tenzije, pogotovo u prvoj utakmici u Beogradu, pa i tom revanšu sa Pafosom imala je Zvezda jedan taj period dobre igre koji nije uspelo da naplati, ali sve mi je to, nije mi to ličilo na Zvezdu iz prethodnih godina, tako da na kraju, eto, taj jedan čudni gol koji je bio dosta, ja bih po moj utisak je da je bio slučajan, da je čovjek htio da centrira na drugu stativu, ali posrećilo mu se i taj mi je utisak jak da su oba naša kluba ispala nekim neverovatnim golovima, Partizan protiv Hibernija, ajde dobro nije ga izbacio taj gol, ali jeste okrenuo utakmicu, okrenuo tok utakmicu u neku ruku i ovaj gol Zvezdi na kraju. To je onako baš jak utisak, dva neverovatna gola koja teško da će se ponoviti istim tim igračima u nekom skorijem periodu. Jedan od mojih utisaka snažnih posle revanša na Kipru bila je nervoza Milojevićeva na konferenciji. Onako nije uspeo to da stvari, po znacima navoda, u sebi, da se saglasi ili ne saglasi sa novinarima, ali jednostavno kao da
je smatrao da su mu novinari neprijatelji. Atipično za njega. Atipično za njega, onako. I to što smo mi kao privatno ili ovako što se znamo dugo, to ništa ne menja. Ja želim da kažem da je propustio priliku da bude malo šmeker. Atipično za njega, ali to ne treba od juče. On već 6 mjeseci pokazuje... Nervozan je. Jednostavno je nervozan. Nervoze. Sad, to je mi što vidimo i stvarno. Ja mislim da je on, to sam i napisao, da trener ne sme da usijava nervozu jer on je prvi na liniji fronta. Trener je u suštini najeksponiranija ličnost kluba i kako on deluje, tako deluje i kao ceo klub i kao tim. Sad, to je jedna stvar. Druga, ja mislim da posle godinu i po dana u Crvenoj zvezdi ili Partizanu glava vam ozbiljno kuva. Samo što mislim kuva čim uđeš. Da, ali dobro. S tim mislim da se malo Milojević opteretio nekim stvarima kojima ne bi trebao. Da li komentarima na društvenim mrežama, komentarima na portalima. To je jedan baš ozbiljan fenomen. Da nije Milojević jedini. Recimo, imali smo slučaj Sale Stanojevića u drugom njegovom mandatu, isto koji je zbog komentara na društvenim mrežama, ne znam, nekim YouTube kanalima i tako da je. Meni neverovatno da hoćeš da se izoluješ od toga, oni imaju svi prijatelje, kumove i oni koji kad ustanu uzmu telefon i kažu vidi šta je ovaj napisao tebi, vidi kako te cene ili ne cene. Drugo, onda tu dođe nervoza, malo se čuje jao ako ovo ne uđeš u Ligu šampiona, znači džabe ste krečili, džabe ste 6 mjeseci ili godinu dana radili. Ali pazi, brate, evo bio je Milojević ovdje i rekao je fudbal je biznis. A na Kipru kaže, vi samo gledate sve pare. Tu je mislim da je bio malo... To mi smeta. Tu je bio nedorečen, odnosno malo je ušao u nervozu bespotrebno. Verovatno će svoje odluke na tanane kad se završi polusezona ili kada već u ovoj ili reprezentativnoj pauzi da obrazloži onako. Nema tu neke njegove krivice velike, čak taj, ključni detalj Crvene zvezde, možda taj 81. drugi minut revanša sa Lehom, kada je dvomeč završen, kada ide u rutinu i da je bilo 1-2, ništa mu nije bi niko rekao. Najznačajniji igrač tima, odnosno čovjek koji drži balans, dobija žuti karton, mada ima i sad, da ne pominjem neformalne razgovore sa ljudima nekim iz kluba, kaže istini za volju, Krunić se tu povredio i ne bi igrao, svakako još bolje što je dobio žuti karton. Pocepao je tu već primicač i ne bi igrao u prvom meču. Eto. To su ti sitni detalji koji prave razliku. Desi se da Arnautovića na treningu zgazi mali Avdić i da mu otekne koleno i da ga izbaci sa... Da, to je isto jedan manje poznat detalj, pošto ljudi uglavnom komentarišu kako je Arnautović došao nespreman. Ne, on je došao moguće nespreman, ali mogo je da odigra na svežinu 2 utakmice, dobio je udarac u Poznanju, izašao je sa ledom, ali to je prevazišao i onda krajnji jedan trening onako, ali dešava se, nije dete to krivo što je Dete Avdić. Dete Avdić nije krivo što se to desilo, ali eto, to su te sitnice koje na kraju i prave razliku u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Suština Lige šampiona, odnosno tih kvalifikacija ili evropskih kvalifikacija, da tebi svi igrači budu zdravi ili da budeš u piku 26. avgusta ili 24. od 18 do 20 sati. I to je kraj. Samo što meni nejasno je najveća nervoza ili isijavanje nervoze osetio sam u Poznanju. Jer je to ključna utakmica bila po mnogo čemu. Čak su i tako nazivali među sobom, ne za javnost, jer ako prođeš u play-off imaš dobar padobran, ta utakmica vredi 5 miliona evra i tada su ljudi iz stručnog štaba onako pričali treba nam 2 nedelje još samo ovo da preživimo. Na kraju Zvezda je tu utakmicu odigrala najbolje od 4 odlučujuće. Da. I dobro, sad igraće Ligu Evrope. Da li je klima na Marakani onako evropska? Jeste. Jeste. Očekivao sam da malo ih je pogledao žreb, ne zbog jačine rivala ili nekvaliteta rivala. Dobili su da igraju protiv 3 tima koji su onako na Marakani između Lige šampiona i Lige Evrope. Govorim Celtic koji je prošle godine igrao. Zatim Lille. Isto igrao. Celta. I FCSB čak koji je tu must win utakmica, to je igra istorije, 2 jedina kluba. Nije to must win, to Zvezda dobija
između 2 i 3 razlike lagano. Trebala i Pafos da dobije. A dobro, trebalo je. Mi smo se baš proslavili ovoga leta kao prognozeri, moramo da priznamo. U rumunski fudbal ne verujem, a... Jeste, oni su u padu. Ma kakvi. Nema šanse. Tako da, mnogo će zavisiti od tih prva 4 kola gde Crvena zvezda ima kosku do koske. Ajde, Tu leži malo opasnost da ako tu ne krene kako treba, da se tu ne uđe u nervozu i onda da ovo što mora da se dobije, da onda ne bude... Prva 4 kola da je neki plan da se preživi sa 4 boda i onda imaš u kući, Šturm na strani, Malme 29. januara ili 21. januara koji će isto kao ti biti van takmičarskog ritma, još njima počinje u martu i Celtu na kraju do tad može da se raščivija šta ti treba, možda Celta bude u 8, možda bude ispala, tako da je... Celta će biti dobar tim. Ja nekako tu... Još se i oni traže, još se ona traži, ali će biti dobar. Daleko je januar, ne znamo ni kako će ni Zvezda da izgleda u narednom periodu. Da li, u ovom trenutku kad se ovo bude emitovalo, prelaze rok na teritoriju Evrope, gotovi, sad možda je malo deplasirano da pričamo o novim licima ili eventualnim odlascima, šta se dešava u finišu? U finišu ništa. Ja mislim da su ulazni transferi sa Thomasom Hendelom završeni. To je momak koji je u junu već bio onako pikiran, ali su tada onako brzo odustali jer rekli da je van dometa Crvene zvezde. Mislim da je 7-8 miliona evra bila početna cena. Znam čovjeka koji ih je spojio, koji je odradio i scouting. Nisu se nadali, ali očigledno dešava se, neke stvari su išli u prilog Crvenoj zvezdi kao i sa Hvanom, kome su propadali jedna za drugim i onda imaš tu mogućnost da dobiješ takvog igrača. Onako baš mnogo očekuju od njega. To je igrač koji je onako sa ozbiljnom reputacijom, igrao je standardno za Vitoriju Guimarães, bio zanimljiv drugim klubovima. Naravno, sad ja ne znam kad ovo mi budemo dali, to jest budemo se prikazivalo kako će da izgledaju odlazni transferi, opasnosti čega su oni svesni je velike gužve i potencijalnog nezadovoljstva u slačionicama. Tako da očekujem da ode Šerif ili Duarte pre Šerif. Očekujem da, ali ne znam, to ćemo da znati večeras, Milosavljević, vidjet ćemo šta će biti sa njim, onako tu je napeta situacija. To bi bilo možda što se tiče Zvezde, odnosno celokupnog našeg puta srpskih klubova u evropskim kvalifikacijama. A što se tiče lige, završen je ovaj preliminarni deo, prva je pauza. Prva etapa, Tour de France. Da. Šta je tvoje iznenađenje prijatno, a šta neprijatno? Neko je lakše pitanje. Pa ako pričamo o tome kako smo prognozirali kad je počinjala sezona, pre nego što je počela sezona, onda je vjerojatno Partizan najveće iznenađenje, s obzirom da je kao prvi na tabeli završio ovu prvu etapu. Dobro, ima utakmicu više u odnosu na Zvezdu, ali eto, tabela je na današnji dan takva kakva je. Malo je loše odigrao ovu posljednju utakmicu prvo poluvreme protiv Radnika i ovaj dečko Ranđelović koji protiv Partizana i Zvezde svaki put brani fantastično i sad je bio sjajan. Ali eto, momak Kostić još jednom je pokazao da je stvarno onako jedan rasni golgeter u najavi. Rešio je tu utakmicu, dobro, posle je Natko dao penal i neku ruku se revanširao Ranđelović. Ranđelović je prvi golman, ja mislim, u Srbiji koji je Natko odbranio penal pre neku godinu. Pre 2 godine. Da. Tako da, eto, mislim da Partizan izgleda bolje nego što iko očekivao, mislim da izgleda bolje nego što su očekivali i u Humskoj. Evo, baš je danas i Piksi Stojković pričao na konferenciji, nahvalio je onako Partizan za te izdanja u Evropi, iako nije stigao Partizan do Lige konferencije, ali stvarno je igrao onako. Zaslužio je više nego što je prošao, ali onako ružno je vidjeti taj sastav Lige konferencije gdje stvarno ima klubova. Što bi Darjan jednom prilikom napisao, nehigijenski. Daleko su ispod nivoa Partizana, čak i ovog tima Partizana, daleko su slabiji, ali eto, neće igrati, Partizan neće i to je to. Što se tiče neprijatnih iznenađenja, Radnički iz Kragujevca bez dileme, znamo eto tamo šta se sve dešavalo, kakvi lomovi posle Evrope. Slavko Perović je podneo ostavku koja valjda negde još lebdi u vazduhu i još nije potvrđena, on je uzeo malo... Možda se vrati. Pa to, on je uzeo malo vremena za predah. Mislim da u Kragujevcu očekuju i nadaju se da će se vratiti. Ali eto, juče su dobili utakmicu prva pobjeda u sezoni, malo su živnuli. Sad šta će doneti nastavak, to ćemo da vidimo.
Vojvodina ok, korektno je, malo u ovom posljednjem kolu u Lučanima nisu uspjeli da dobiju, to im je malo onako pokvarilo utisak, ali dobro, TSC negdje luta od nemila do nedraga, ali TSC kompletno renovirao ekipu i na kraju gledali smo baš juče, prekjuče smo gledali tim koji je igrao protiv Noe, Zimus, za proleće u Evropi i ovaj tim sada, to je razlika 7-8 igrača. Pa i Zvezda kad pogledaš prošlu godinu i ovu velika razlika, Partizan tek drastična. Ne, dobro, ali kaže za TSC, znači promenio je trenera, promenio je 7-8 startera i onako, traže se, još lutaju, jednu utakmicu odigraju dobro, dve odigraju slabo, tako da onako, šta znam, neubedljivo. Šta još, ne znam, koga još komentarisati. Zanimljiv mi je Spartak Subotice koji se 2 puta, posljednja 2 kola spašao u 95. minutu isti igrač. Luka Subotić daje gol, štoper, onako baš. Moj Milanovčanin. Eto, to mi je ostavilo baš jak utisak. Evo napredak je juče dobio IMT, malo i oni I njegova prva pobjeda u sezoni. Živnuli, da. Tako da, šta znam, ima zanimljivih stvari u Vratio prvom krugu. se Lalatović u ligu. Dobro. Pošto sam rekao na početku da ću da pričam šta mislim, valjda je to poenta. Ja mislim da on neće izdržati ne do decembra, do oktobra neće izdržati. Znači do sljedeće pauze mislim da će napustiti Lučane. To je moja prognoza. Mislim da ima tim po njegovoj volji. 10 superligaških kerova. Super. I jedan... I on je nervozan. Nervozan je kao pas. Dobro, on je rođen nervozan. Mislim, njegov glavni utisak posle toga Tanjga. Dobro, to s razlogom. A znate vi kako je Tanjga došao kao trener Vojvodine da bude? Pošto je, evo to treba se javno kaže, pošto je svakog trenera kod zbilje ovaj ne radi ništa, ovaj ne radi, evo izvoli sad ti budi trener. Pa nije da Lala baš pao s Marsa, beogradsko dete, zna i svakog u Novom Sadu čuje šta ovaj priča o njemu. Ma sve je to okej. Govorimo o njegovom fudbalskom padu. Fudbalski pad je očigledano posljednje 3-4 godine. Mislim da je trebao da se odmori od Superlige i od svega, ali on je sastavni deo Superlige, realno jedan od 3-4 najboljih trenera u ovom srpskom fudbalu. Sa najvećim, to jest utiskom u srpskom fudbalu. Utisak je, da, okej, on uvijek izaziva par. Ne, ko će da osvoji, ajde vidimo, ko će da osvoji sljedeći sa Vojvodinom trofej? Ja sam rekao, za mog života to se neće desiti. I po 3 put pobedio Partizan za mjesec dana. Jeste. Znaš koja godina bila? Ali ko će to u Vojvodinu dodati? Ne, znam. Možda Vojadin Boško. Ja govorim o tome da je to bilo 2020. Jeste, fudbal. I da je danas 2025. i da on kao trener za tih 5 godina nije napredovao, a svi očekujemo da Ne, dobro, u životu karijera mu je u padu. Mislim, vidiš koliko se zadržava. Karijera mu je u padu, vidiš koliko se zadržava u klubovima. O tome govorim. Sve kraće i kraće. Znači on mora, prema mom mišljenju, da nešto promeni kod sebe. Da li je to metodologija rada, javni nastup, psiha, otkud znam. Mora da radi na tome da na kraju krajeva drugi i klubovi kada biraju njega, pa znaju šta dobijaju i šta ne dobijaju. Ja mislim da on treba pre svega da bira ponude. On je znao... Tako je, da ne prihvata svaku ponudu. Ja znam, evo, glupo je da kažem, Crna Gora je najslabije takmičenje u univerzumu. U Evropi. U Evropi je to najslabije takmičenje. Andora, San Marino, možda Luksemburg je za njih Premier Liga. I da se tamo radi poluprofesionalno. Dobro. Zašto je otišao? Verovatno da uzme jedan trofej, sigurno računao autoput, bit ću ispred Sutjeske Grblja ili Rudara iz Pljevanja, ne znam ni ko tamo igra. Ali vidio je da nije baš tako, tamo su čekali nešto 12 sati u hotelu, nisu imali smeštaj, pa jedan, on dođe treći dan, tamo njihov kriminalistička policija dolazi jer je 6 miliona evra prodali su igrača, od toga 2 miliona ušlo u klub, ti možda bolje, to je... Ne, budućnost je jedan potpuno konfuzan klub, zato što je budućnost svačiji i ničiji klub otprilike. On je u vlasništvu grada i onda se onako kao partijski plen se određuje i ko će biti predsjednik i bilo je tu nekih privrednika koji su dolazili pa brže bolje odlazili, ali dobro, to sad je nije baš u našem fokusu, ali nije me baš ni izneradilo što je tamo sve to otišlo, dođevalo. I Lalatović se pokupio i brže bolje otišao. Ne znam, nije sastavio ni 2 mjeseca, mislim. Mislim da nije.
Pa mislim, tad je bilo očigledno bilo kad dolazi u takvu sredinu, ali okej, ajde, to je budućnost, njihovi problemi. Evo, ajde, sa mladosti, šta mu vi prognozirate? Ja sam rekao oktobar i razlaz. To je moje mišljenje. Pa ja mislim da će ostati do kraja jesenje polusezone, mada i tamo onako, Mladost isto je jedan specifičan klub koji drži i kontroliše Neško Milovanović. On je tu, vodi se kao sportski direktor po zvaničnoj funkciji, ali on je u principu tamo sve. Tako da i s njim treba naći žicu. Nije baš lag za saradnju. Nije nešto lag za saradnju. Pa to sam rekao u većini slučajeva on je tamo trener. Meni je jasno šta će mu... Ali možda mu treba trener sa autoritetom. Dobro. Teško, ja sam gledao utakmicu protiv Ofka kad su igrali, on je sedao na klupi, mislim onaj momak je vodio privremeno rješenje, samo čujete Neška. Daj pas, pomeri se. Sad ne znam kako će funkcionisati sa Lalatovićem, znam da je to on bio Neškova dugogodišnja želja i kad ga je doveo, on ga je jurio pre toga 6 mjeseci ili godinu dana, sedeli su u kafani Durmitori, jeli teletinu, mislim, Vesteta. Dobra je teletinu Durmitori. Dobra, 10.000 evra je tada tražio Lalatović platu, Neško nije hteo da mu da. Ko je sad lego na rudu, stvarno ne znam. Pa teško, 10.000. Da je i sad dobio, pogotovo posle svega ovoga. Ne verujem. Pohvale za Vujketovu, nije analizu, nego opasku da smo malo prenagljili sa Čukom koja sve više razočarava. Onako, bledilo, potpuno bledilo od tima. Jeste, oni su krenuli sa 3-0-0, ali tako? Ne, 7 bodova iz 3 kola. Tako je. Jesu, ali to je bilo vrlo onako... Nategnuto. Da. Jedno su dobili napredak, sad igrača više i tako dalje, ali nebitno. Ali sad evo već, brate, to je već je kriza. Jeste, onako prilično ih je rutinirao OFK Beograd. Dobro, ajde, i desila se takva situacija da ovaj momak Tamnoputi što igra štopera dobije crveni karton, prvi gol, drugi gol iz prekida, ali već pre toga su oni u Surdulici lagano izgubili. Nisam gledao taj meč, a mene više, već smo pričali o tome, zanima... Da, zato sam i pomenuo prvo to. Ko tu vodi klub? Volio bih da imam neku potvrdu, teške su to reći, ali ja koliko sam čuo iz više izvora da tamo Dragan Obradović više nije prvi čovjek kluba. Ti si lepo rekao da nemaju više sponzora na dresu i da je Vladimir Matijašević otkupio njegove akcije. Ograđujem se, ako ovo Matija gleda, da ne tvrdim, ali smo čuli. Ali smo čuli i bilo bi dobro da to... Ja sam čuo to u Fudbalskom savezu Srbije, kad ću da kažem. Dobro, ali ozbiljna je stvar... U prostorijama Fudbalskog saveza. Gde je Matijašević bio zaposlen. Da, dobro. Pa dobro, fudbalski ljudi mi čujemo... Pa to kažem, znači da nije priča sa ulice, nego da je... Ali se ograđujem, nemam potvrdu, ali to je onda onako jedna prilično ozbiljna stvar za Čukarički. Mada vidite i on je i dalje, on je i pre i posle toga, oni će dalje biti oslonjeni na prodaju igrača, mladih igrača. Tako su koncipirani razvojni klub, to poštujem. A sve više, kad pogledaš i našu ligu i evropske lige, sve više razvojnih klubova koji funkcionišu po principu daj mi da zaradimo i potpuno je nebitno, osim ovih top istorijskih klubova koji jure titule, trofeje i tako dalje. Znači, da li će, evo, ne znam, sad izlazimo iz okvira naše lige, ali Leverkusen, kao da je njemu bitno da li će bude jedne godine prvi, 18. Dobro, 5. Potpuno je nebitno. Ali je bitno dovesti igrača, namestiti ga, prodati ga i tako dalje. Potpuno pogrešan pristup za moj ukus. Jeste, to sam zaboravio kad sam rekao. Tako i za Čuku. Čuka to može sebi da priušti, treba. Ja mislim i dalje da srpskom fudbalu trebaju ozbiljni razvojni klubovi kao što su bili OFK Beograd i Rad kad se od toga napajala omladinska i mlada reprezentacija Srbije. Dobro, čekaj, stani. I šta su bili rezultati? Kako šta su bili rezultati? Finala takmičenja evropskih prvenstava, ali tako? Tako je. A sad? O tome pa potvrđuje tezu. Ali čekaj, govorimo Čuka, ovo ono i... mi dole. Dobro, to je sad posebna tema. Biće nam Vladimir Matijašević ovde gost jednom, pa će da nam je objasni. Znači nisi razvio, možda si razvio klub prema svojim željama, ali nisi ga razvio u interesu srpskog fudbala.
Dobro, to ćemo da ostavimo Vladim. Slažem se da igrači Čukaričkog, ako me pitaš konkretno, da, ne potvrđuje su i inostranstvo. Ali da li je to slučaj i sa Crvenom zvezdom? Da, rano idu. Da li je počeo da bude slučaj sa Partizanom? Da, jer ovaj mali, kako zove, štoper nije igrao u Bolonji. Da li je to sad zakon srpskog fudbala? Mnogo me pitaš, A zvoni ti telefon? Ne, zove me, setio sam se jednog neformalnog razgovora sa jednim čelnikom Crvene zvezde, možda nije korektno, posle onog mog teksta gde sam napisao da je stvarno treba im odati priznanje za što su prodali igrače uz vrednosti od 35 do 40 miliona evra, ne znam, nije kraj, i da je nemoguće tolike promene izvršiti. On je meni rekao, ajde nađi mi ti način kako da zaradim pare. Na drugačiji način. Kaže, mi živimo od te razlike, lupam, prodamo Maksimovića za 14, dovedemo ovog za 4. Prodamo Šerifa za 7, dovedemo ovog za 5. Dobro. I šta je cilj Crvene zvezde? Cilje su titule. Je li ih osvaja? Osvaja. Dobro. Ne. Znači onda je potpuno nebitno ekonomija. Ne. Ali je cilj Crvene zvezde da negde napred u Evropi. Ja sam naveo taj primer Bodo Glimta koji ima 10 istih startera. Dobro. U odnosu na Beograd, jer su oni preživjeli pre toga horor u Zagrebu i Beograd su preživjeli, pa su se 3. godine. Ali on mi je onda objašnjavao, nebitno koji od članova upravnog odbora, da oni imaju, ne znam, 12-13 miliona od TV prava, ulaznice toliko. Koga to navijača ne interesuje to? Mene kao novinara ne interesuje ekonomija, ali me interesuje teren, igra, rezultat, trofeji. Tačno, brate. Pa to je poenta fudbala, a ovo je drugo, ovo je biznis. Ali ovog što radi u Zvezdi ili Partizanu za 500 ili 1000 ili 5000 evra, njega zanima da dobije platu na vreme. Dobro, ima i drugih izvora finansiranja. Ima. To sam ja i napisao da treba svi srpski klubovi, počeo od Crvene zvezde do Partizana, pa i Čukaričkog, da pronađu drugi način finansiranja. Ako je to moguće. Ali imate neku ideju koji bi to način mogao da bude? Ja da imam ideju, imam i klub. Ali nemam i tu ideju. Ali ja sam novinar. Pa mislim, pričamo o nekim stvarima koji su u našem fudbalu postoje već, ne znam, 30-40 godina. Dobro, menjaj nešto, radi nešto. Mene stvarno, kad čujem tu izreku da je naša liga razvojna liga, ja se užasam od toga jer to mi zvuči kao da držiš... Ne, gore Darija, nego pričamo o ljudima iz fudbala kad krenu da gostuju pa pričaju kao naša liga treba da bude razvojna liga. To mi zvuči kao da držiš farmu krava, otprilike, i onda samo gledaš kako ćeš da ovako ili onako. Ali je to činjenica. Ja se sjećam jedne godine, Ivan Tomić je bio sportski direktor Partizana i sad je tu bilo borba da se napravi ekipa tamo i ja sam njega pitao, po mom utisku, najbolji Partizan poslednjih godina koji je igrao, najtakmičarski u Evropi je bio Vermezović, baš kad je igrao Ivan Tomić. Sa starom ekipom koja nije mogla da se proda. Tako je. I ja sam rekao, što ne praviš ekipu po tom principu? Iskusni igrači, doneće ti rezultat, tako da. I on mi je rekao, slažem se, to je bila najbolja ekipa, igrali su jedno. Koga smo mi prodali te godine? Pa to je... To je prosto bez toga. I Zvezda najbolje rezultate pravila, to jest igrala do osmina finala Lige Evrope ili se plasirala u Ligu šampiona preko Salzburga sa timovima koji su između 28 i 30 godina domaći igrači koji nisu tržišno isplativi. Dobro. Onda pa to je raskorak. To je sad, nije raskorak. Tu treba naći... Ali vidi, ja sam rekao, ne želim ja da budem ni predsjednik, ni direktor jednog kluba. Ja želim da budem novinar koji će da podstakne njih da drugačije razmišljaju. Ja ne znam šta je, nisam učio te škole, išao na kurseve, obrazovao se za to ako uopšte postoje, a postoje programi UEFA i za te funkcije, je li tako? Ali ne može, ovo ne funkcioniše, razvojna liga, to nije to. Moraš naći neki drugi način poslovanja. Pa ne znam koji, ti od TV prava imaš mizernu zaradu od ulaznica, to ne treba ni da pričamo, mislim, ko dobije nekih pare od opštine, države i to je to. Ako je... Ne znam, evo Novi Pazar, razumiješ? Kragujevac uspeo, pa što sprečava, ne znam, ajde opet ćemo ovi ljudi iz Kruševca uzeti na zub, ali šta sprečava njih da naprave nešto slično? Dobro, Kragujevac je napravio jedan iskorak kad je prodao Aleksića za 3,5 miliona evra. Dobro, ali morali smo drugačije da... To im je omogućilo da malo, ono što je Darija ne pričao u nekoj prošloj emisiji, njima raspon plata nije porastao radničkom iz Kragujevca. Plata za igrače. To su neke vrlo minimalne razlike, ali oni
prosto su se pokrili za jedan period sa tim transferom, ali već evo ove sezone, ovog leta nisu prodali nikoga za neku ozbiljniju sumu i već je drama. Dobro, prodali su otišao Vidosavljević. Za 600.000. Pa da li za 600.000, ali to je, ja mislim, isto bilo iznuđeno rešenje. Mirčetić otići, ja mislim. Pa dobro, sad ako ode Mirčetić, to će biti nešto, ali ne znam. Ali evo ti uzmimo primjer Novog Pazara. Novi Pazar, rekordna zarada, 400.000. Sad su prodali paru za 900.000. Pa ne, sad su prodali paru za 900.000 i dele na pola, znači 400.000, rekordan transfer. Šta mogu oni s 400.000? Dobro, takav je klub, oni tek počinju. Ne, meni samo smeta taj ringišpil. Što je bez kontinuiteta. Sad, Zvezda od pre 12 mjeseci koji je ugranio Pafos, možda je ova bolja igrački sad. Kad bi se svi utegli, Zvezda pre 12 mjeseci bi 3-0, 1-1 ili 2-0, 1-1 pobedila Pafos. Znaš da je meni tu najbolji pokazatelj koliko je to sve otišlo u neku ruku dođevalo? I ti znaš, gledalci ne znam, ali mi nekad igramo kviz, na internetu, Gligorić, kolege i ja i tako dalje. Onda ima kao pogađajte sastave Partizana, napad. I sad recimo iz 2003. godine uspijem da naređam 11, iz 2022. ne mogu da setim 5-6 igrača. Šanse ne. 2022. 2023. Stalno mi neko fali, ne mogu, pazi, to je bilo pre 2-3 godine. Ma boga nema iscuri vreme, pola sata ne može, a da ne pričamo o nekim manjim klubovima, aj se ti seti ko je igrao za Radnički iz Niša pre 3 godine, ne znam, to je Radnički iz Kragujevca. Ali to je taj konstantni ringešpil, ali ja ne vidim način kako će da se zaustavi u neko skorije vreme. Pre 2-3 godine fudbalsku karijeru završio je Andrija Kaluđerović, međutim, na poziv prijatelja sa Banjice vratio se i ponovo aktivirao. Igra za Rad opet, doduše u amaterskom rangu takmičenja u 5. ligi, dao je i gol protiv Avale i ne samo zbog toga, nego i zbog toga što ima šta da priča na temu srpskog fudbala. On je današnji gost u epizodi podcasta 2x45. Davao je golove, osvajao titule, bio najbolji strelac takmičenja, obišao svet uzduž i popreko. Onda u jednom trenutku prekinuo karijeru, ali sada je ponovo Andrija Kaluđerović na terenu i opet radi ono što najbolje zna. Trese mreže. I tako je bilo pre nekoliko dana kada je u, možemo slobodno kažemo, voljenom radu postigao gol protiv Avale u 5. ligi posle 2 godine pauze od aktivnog bavljenja fudbalom. Kakav je osjećaj vratiti se na teren, pitamo u jednom trenutku najboljeg strelca Superlige Srbije? Prvo, dobar dan svim gledalcima Mozart podcasta. Hvala vama na pozivu. Evo vidite šta znači gol. Čim sam postigao gol, čak i u 5. ligi odmah sam dobio poziv da gostujem u ozbiljnoj emisiji. Lepi osjećaj stvarno vratiti se fudbalu, iako nije mi bilo ni na kraj pameti da se opet vraćam da igram fudbal. Jeste ovo amaterski, ali opet traži opet da se trenira, da se bude u nekoj bar minimalnoj formi. Vratili smo se posle toliko godina i evo sad smo pobedili kod kuće. Rad je pobedio prvi put posle ne znam koliko vremena. Posle 500 dana, čini mi se. Posle 500 dana da smo pobedili. Stvarno bilo je prelepa atmosfera. Ja sam još postigao gol i eto, došao sam srećan kod vas u emisiju. Da li možemo da te očekujemo za godinu dana, pa na ovo mesto ili generalno na terenu i u višem rangu takmičenja? Da li će Rad ostvariti taj cilj? Pa evo, ja stvarno ne poznajem ovu zonsku ligu Beograd, ali rekli su nam ljudi da je ova ekipa Avala što je došla da igra protiv nas, što smo ih pobedili, da su jedna od najboljih ekipa u toj ligi, tako da ako po tome sudimo, mislim da smo mi onda među glavnim favoritima za ulazak u viši rang i to nam je i cilj, da uđemo u viši rang, pa ćemo da vidimo šta će da bude sljedeće godine. Ko će da preživi? Koliko planiraš da igraš? To je pitanje sad još. Pa stvarno ne planiram, baš sam ušao da uživam istinski u fudbalu. Rekao sam još, pre neki dan sam pričao za neke novine. Stvarno sam rekao, mi smo potpuno zaboravili zašto smo počeli da igramo fudbal. Od tog profesionalnog fudbala, pritiska, nervoze. Svi smo igrali posle za nešto, da se zaradi, da se obezbedi egzistencija. Ovo je sada fudbal baš iz ljubavi i uživanja, igraš sa svojim drugarima kao da igraš kao termin, ali veliki fudbal. Pa kad tako u terminu, koliko imaš snage, jel se zadišeš
da neću da te uvredim, sjajno izgledaš, dobro izgledaš, ali onako zadnja vuča ti je malo jača. Zadnja vuča mi je bila uvijek jača, naravno malo, ugojio sam se posle karijere, ali pa izdržavam malo na iskustvo, malo kalkulacija, gdje da se trči, gdje da se odmori, tako da za sad na iskustvo sam izgurao 2 utakmice po 90 minuta i većina momaka je... Bez izmene? Bez izmene, da. Ali imali smo izmene, 5 izmena, ali neki momci su bili slabije kondicionalno od mene pa su tražili izmenu. Ja sam izdržao 2 utakmice po 90 minuta. Vidjet ćemo dok će to traje. Lepo izgleda ta priča o radu i sigurno ima i simpatije širom države. Ali ono po čemu si ti još prepoznatljiv jeste niz klubova u kojima si igrao u Superligi Srbije. Navijači Crvene zvezde te se sećaju i po periodu provedenom na stadionu Rajko Mitić i pošto je ova emisija prva posle Zvezdinog pohoda ka Ligi šampiona koji se, evo ja ću reći, završilo neuspešno šta god ljudi na Marakani mislili. Šta ti misliš? To te pitamo. Kako si video kvalifikacijni tok? Pa da kažem, stvarno jeste neuspeh što se Zvezda nije plasirala u Ligu šampiona jer su imali protivnika po meri za ulazak u Ligu šampiona. Međutim, nije ni taj Pafos nije naivna ekipa. Ja sam igrao na tom Kipru, znam da mnogo ulažu novca u ekipu i ti momci koji igraju u Pafosu su isto igrali dobar fudbal u jednom trenutku karijere. Imamo i Oršića koji igra za Hrvate i Tanković i mnogi drugi igrači. Ali međutim Zvezda koja je stvarno ojačala tim i po prvi put posle duže vremena je oformila tim pred tu utakmicu. Znači mi smo ranije bili svedoci da je Zvezda tek posle prolaska zadnjeg kruga kvalifikacija i ulaska u neko evropsko takmičenje da je onda tek dovodila glavna pojačanja. Sad smo bili svedoci da su došli i glavni igrači ovi što su došli u prelaznom roku i golman Mateus i Arnautović i sad ne znam, sad da ne promašim, Tirkiznijan koji je sve došao štoperi. Došli su u pravo vreme, počeli su svi zajedno pripreme. Stvarno je bio hendikep što nisu igrali po meni 2 najbolja igrača uz Ivanića i Kataja u Zvezdi, Arnautović i Radonjić. Pogotovo Radonjić. Arnautović normalno, svi znamo kakav je igrač. Ali Radonjić je mnogo falio Zvezdi u ove 2 utakmice. Vidjeli smo ovih 15 minuta kad je ušao protiv Pafosa, pravio je darmar, prolazio 1-3. To stvarno ovi momci što su došli po krilima nisu kadri bili da to urade. Tako da normalno za navijače Zvezde je neuspeh, ali nije tragedija. Nije tragedija, dešava se da uvek neko ko je favorit da ispadne iz Evrope i mnogo veći klubovi dešavalo se te stvari. Normalno da navijači Zvezde gledaju koliko je uloženo para i po tome gledaju kao neuspeh, ali nije tragedija, treba da nastave možda sad kroz ovu... Ja stvarno mislim da Zvezda može da se nosi sa svim klubovima Evrope, sem ovih top nivoa, da kažem Manchester City, Real, PSG i to drugi ešalon ekipa što je u Ligi Evrope. Mislim da sa svima možemo se nosimo bar. A misliš možda da je Bajo kasno došao? Mislim, on je, potrefilo se tih mnogo nesrećnih okolnosti da Krunić ne igra prvi meč protiv Pafosa i možda je to bio ključni detalj. Pa jeste, tu su pogrešili, mislim, iz stručnog štaba Crvene zvezde da nije na već rešenoj utakmici protiv Leha da nije zamenjen ključni igrač koji je bio stvarno u mnogo dobroj formi počeo ovo leto, da nije zamenjen, on je igrao u ključnoj utakmici, ispostavilo se kod kuće. Taj momak Bajo je došao iz Dunajske Strede, ali da ne sudimo, prva utakmica je igrao protiv Pafosa. Nije mi se to svidjelo kako je odigrao tu prvu utakmicu. Mislim da mi imamo takvih igrača i kod nas, pogotovo u omladinskoj školi. I mislim, nije sad to presudno da li Bajo došao pre ili posle, nije on taj igrač koji bi donao neku prevagu po meni. Ključno je to možda bilo što ovaj dečko je dobio žuti karton i nije mogao da igra na toj prvoj utakmici. To se onako Zvezdi desilo detalja u dvomeču sa Pafosom koji odudaraju od Milojevićevih principa da primi gol u prvom minutu beogradske utakmice i praktično koliko? 3-4 minuta pre kraja? 89. U revanšu na Kipru. Pa to je fudbal. U fudbalu nema definicije. Milojević je prolazio, sećate se, protiv Salzburga, kako smo prošli, kakve smo golove dali. 2 gola za 2 minuta. I kako smo prošli kad je Salzburg bio ekstremno dominantan na toj utakmici.
Sada se malo okrenula stvar, dobili smo gol neki iz nemoguće, onaj dečko da šutne onako 20 puta. Jer misliš da je želeo da šutne ili pa da prebaci? Pa možda želeo da šutne, ali nije želeo onako da šutne, to je sigurno da mu onakav let lopte bude, da da Evro gol u takvom minutu i to je fudbal. Negde dobiješ, nekad izgubiš, ali kažem stvarno mi malo ovdje kod nas shvatamo pretragično poraze u Evropi ili bilo gde. Mislim da treba da se nastavi, da se gazi u toj Ligi Evrope, a stvarno može se napravi dobar uspeh. Da se plasiraš u prolećni deo. Vidjeli smo Olimpijakos, koji nije imao mnogo jaču ekipu i po imenima i osvojio Ligu konferencija. Ja ne znam da li se ove godine, ako ispadneš iz Evrolige, da li... Ne, iz Lige nema toga. Više nema, dobro. Bodo Glimt je igrao među 4 ekipe u polufinale. Znači, to je ozbiljan uspeh. Kad bi Zvezda negdje dotle dogurala... Jel misliš da može do... Ja mislim da sad u Euroligi, Europa ligi, izvinite, ne mogu da tvrdim, ali za Ligu konferencija mislim da imaju kvalitet da mogu da se popnu toliko visoko. Kad bi se takmičili, da. Sad Evropska liga ima isto ozbiljnih ekipa, ali kažem da imaju mnogo više šansi nego u Ligi šampiona. Moj utisak, jedan od utisaka tokom kvalifikacije jest da je Zvezda kao tim, pa možda čak i kao klub, bila suviše nervozna. Da li deliš to mišljenje ili ne? Pa uvijek je nervoza u našim ekipama. Svi, kažem, tu Evropu shvataju kao život ili smrt. Puno velika je zarada od ulaska u Ligu šampiona, od čelnika do trenera i onda to prenesu i na igrače. Igrači imaju isto ozbiljne premije za ulazak u ta takmičenja. Tako da mi, mislim, možda čak i više nego svi ostali na svetu shvatamo te utakmice kao život i smrt i onda ja mislim da to bude još veći pritisak i čak nam je to i prepreka, toliko veliki pritisak i shvatanje te utakmice kao da klub neće postojati ako se ne uđe u... Tako se atmosfera pravi kod nas. Barem ja tako osjećam celog života. Ali nije tragedija, igra se opet Evropa, igra se ta Evropska liga, imaju dobre protivnike i mislim da smo baš u situaciji da možemo da očekujemo proleće. Mada je zanimljivo, ja sam bio u Poljskoj, bili su nervozni u Poljskoj, u fazonu su rekli treba nam 2 nedelje, posle toga ćemo da gazimo. Mada je stvarno to treće kolo ti daje komotitet, 5 miliona vredi ta utakmica kada uđeš u play-off. Ja se očekivao da Zvezda nastavi rast i da je prvi put neko prevario Zvezdu. Pa da, ovi su, što se kaže, Pafos postignu gol u prvom minutu ovdje. Nije se ni publika još počela da peva, već je bilo 1-0 za Pafos. Malo su nas, da kažeš, našli u slabom trenutku i iskoristili tu situaciju na 2 utakmice. Kad se igra, uvijek može da prođe čak i slabija ekipa. Kako ti se dopada ili ne dopada kompozicija Zvezdinog tima? Da li bi nešto rekao na tu temu? Da li ti kao bivši fudbaler, golgeter tog kluba vidiš nešto što ti je prijatno i nešto što možda ne bi voleo tako da izgleda? Pa ja ne bih voleo da se gomilaju igrači, da se dovode sad igrači stranci. Ja nisam protiv stranaca, ja sam uvijek za stranca. Evo, na primjer, sada nemamo špica domaćeg igrača, nekog iskusnog, da kažeš. Imaš malog Damjanovića, dovedi dobrog špica stranca, ali da on raste uz njega, a ne dobrog špica stranca i još 2 stranca. Ili imaš malo Kostova, Šljivića, ti dovodiš Baja, klinca iz Slovačke, što ja nisam video da je on kvalitetniji od njih. Znači, po meni treba da se dovode stranci. Ako nemamo brzinu, dovedemo brzog stranca. Ako nemamo špica dominantnog u našoj ligi i u našem okruženju, daj da ga dovedemo. Ili štopera brzog sa nekim sposobnostima, u tom trenutku nemamo, daj da ga dovedemo. Ali mislim da se zapostavljaju domaći igrači, što i vidimo kad pogledaš postavu, to je legija stranaca, maltene, Crvena Zvezda. Igra jedan domaći igrač, a ako računamo Krunić i Ivanić, mada oni nisu domaći igrači, ne mogu da igraju za reprezentaciju Srbije, to automatski nisu domaći igrači. Igra nam jedan igrač, Veljković, koji može da igra za Srbiju. A kažem, mislim da ovi pojedini neki igrači koji su došli stranci nisu bolji od naših domaćih igrača, čak ni od alternativa klinaca. Da li tu misliš recimo na Rodriga, kao što recimo Degenek rekao posle utakmice sa Lehom? Pa ne slažem se za to, zato što taj Rodrigo ima ozbiljnu karijeru. Dečko igra u Zenitu, nije lako doći igrati u Zenitu, on je bio standardni igrač Zenita. Ne bi se za to složio direktno, ali i dao bi isto šansu da vidimo te momke. Ovo na 1-2 utakmice, svi sad pričaju Babika je ovakav, onakav, Bajo, ali bili smo svedoci mnogo puta i u Partizanu i u Zvezdi za stranac kad dođe,
dešavalo se da krene slabo, sporo, loše i onda odjednom napravi bum i onda svi povlačimo reči. Tako da treba dati i prostora i to vidjeti, ali ja stvarno ne bi, ja bih više dao prostora barem kao alternative igračima domaćim, pošto Zvezda ima omladinsku školu, najbolje sve igrače iz kompletne Srbije kupe u svoju omladinsku školu i dešava se da prošle godine budu bonus igrači i Điga i Prucev. Znači to je bilo ono za mene... Pretprošle i prošle, to je za mene ono baš neverovatno. Znači mi smo oformili taj bonus pravilo da bi igrali reprezentativci za mladu reprezentaciju. Nama je okosnica mlade reprezentacije bila ranije iz Zvezde i Partizana. Ti sada iz Zvezde nemaš ni jednog mladog reprezentativca da je standardan. Znači, taj dečko Šljivić koji je sad u reprezentaciji, on ode i prve utakmice u sezoni su mu za reprezentaciju. To mi se samo ne sviđa. Malo to da kad bi moglo da se promeni, ja kad bi se nešto pitao, ja bi se na to bazirao. Jer stvarno ti dovodiš tolike talente u Crvenu Zvezdu i stvarno ozbiljne talente dovode i jedini prihod i najveći prihod koji imaju u klubu su od tih igrača. Znači Maksimović je otišao za koju cifru, Mali Miljosavljević za koju cifru, Lazar Jovanović. Znači to je, u svetu je jedno sigurno. Interesantni igrači iz Srbije su samo mladi igrači. To je 1/1. Ti žao što je otišao Lazar Jovanović? Pa žao mi je. Mislim da taj momak nije dobio pravu šansu u Crvenoj Zvezdi. U OFK Beogradu je dobio šansu i iskoristio je. Mislim da on ima to nešto zašto bi Zvezdina publika, šta Zvezdina publika voli. Ima dribling 1-1, napada konstantno gol. Samo mu je gol u glavi, asistencija. Pritom nije sebičan. Nije sebičan igrač, nego je momak sa ekstremnim talentom. Mislim da je samo prošao kroz Marakanu, eto tako da slobodno kažem. Ajde ne kažem, jedan trener nam je rekao, ja ne mogu da ga gledam 2 dana, mogu da zamislim kako je Miloju. Pa dobro, to pazite. Ali toliko specifičan, aj možda si ti dobro... Pa ja vam garantujem, eto, ti Brazilci, mladi igrači, pola njih što su napravili karijere su bili po zatvorima, ne znam, silovanja, pljačke banke, pa igraju u reprezentaciji i kupovali su ih klubovi za po 30-50 miliona. Ovi momci, ti njihovi nestašluci, što se sliko s baka prasetom, ne znam što je, po meni nije ništa ukrao, nije prevario nikog, nije sad neke stvari, okej, jeste za prekor, ali nije za sklanjanje iz tima da ne igraš nikad više zbog tih prekora. To su deca, treba imati razumevanja za ove nove generacije, TikTok, Instagram generacije, treba imati razumevanja. Ja bi tu se bazirao na kvalitet. Mi se bavimo svime koje kopačke obuko, kakvu frizuru ima, šta ima. Pa Argentinci su svi tetovirani. 15. godine do 30. svi su tetovirani. Ja ne slažem se s tim, ja ne volim tetovaže. Vidite i po meni ali mi puno gledamo spoljne stvari, a ne gledamo suštinu. Da li taj dečko radi kvalitetno? Da li je profesionalac? Je li profesionalac? Jel se trudi? Pa dajmo da vi ako ima kvalitet, da mu damo šansu da prikaže to što ima. Ali interesantno, eto, kad to kažeš, pa da pomenemo i Radonjića koji još više ima tih kvaliteta u odnosu na Lazara, nije baš kliknuo sa Milojevićem. To je sad, ja ne znam, ja nisam tamo prisutan na treningu. Pa kako deluje? Ja samo vidim ovo na utakmici, proizvod. Znači, kad god on uđe, jedan od najboljih igrača i u Srbiji gdje je zemlja... Ali kad uđe, ne počinje. Da, ili kad počne igra odlično te utakmice. U Ligi šampiona je dao 3 gola, kao furija je ušao. U zemlji Srbiji, zemlji sporih fudbalera, on je kao beli medved sa brzinom. Stvarno ne znam, to isto treba i on da se malo promeni, ali treba i da se krene njemu u susret isto. Kad imaš takvog igrača, treba malo da bude sa obje strane. Ja ne sumnjam da Milović pokušava da mu nađe žicu, sad možda stvarno je to nemoguće. Ja nisam sad stvarno da sudim o tome da li se on trudi ili ne trudi da njega integriše u sastav, ali očigledno mnogo malo minuta ima i maltene je ove evropske kvalifikacije su prošle bez njega. Dobro, on si povredio koleno protiv onog Lincolna. Da, eto je to. Da. Ali kažu da je pakao Milojeviću da ga kontroliše ne izvan terena, nego na treningu, koji je onako picajzla. Pa to ne znam, stvarno. Ne znam, bio je u ozbiljnim klubovima u Evropi, vidio je kako se tamo trenira, ne znam šta da vam kažem. Kako se ponaša, to ne znam, to moraju ljudi što treniraju sa njim i
Jer stvarno normalni trener mora drži autoritet ispred Dobro, Madi, drugih igrača. Ako stvarno pravi neki cirkus i probleme, onda tu nema pomoći. Ja sam zagovornik teze da on mora da igra svaku evropsku utakmicu. Ili barem većinu. Pa i ja isto, pa i da se zažmuri za neke nestašluke i to. Ako ti toliko pomaže na terenu, daj da onda vidimo, pa ćemo posle da ga prekorevamo i da ga kažnjavamo kad se plasiramo u Evropu. Pa mislim da je tako i u evropskim klubovima, ovim najvećim, mislim, aj sad nije naravno za poređenje Vinicius, pa kakve se ispade pravi i tako dalje, ali donosi. Na primjer, lupi... Pa eto, pa dobro si rekao, pa to smo malo pre pričali. Koliko igrača je tih mladih u Evropi pravili tako neke ekscese, probleme. Pa... Ali po sezoni 20-25 golova lagano. Da, oni to, ali mi ni ne damo šansu onda da 20-25 golova, mi ga ne stavljamo da igra. Da. Ali vidiš, imaš drugu krajnost, evo, Veljko Milosavljević nije bio elitni talenat. Ne barem u tom rangu Lazara Jovanovića, Andrije Maksimovića, ali stručni štab kaže da ne postoji lakši igrač za coaching. Pa eto, mi smo... Da će odmah da ukapira zahtev. Mi smo zemlja gdje će uvijek pre proći taki momci, ponizni, radni, vredni, nego što će proći ovako neki zvrk u glavi kao Lazar Jovanović koji može pred 50.000 ljudi da ti da gol, asistenciju. Uvijek ćemo se preopredeliti, treneri, kažem, struka, će se uvijek preopredeliti za momka skromnog, poniznog, ko što svi volimo, što kažeš, momka da ga za čerkinog muža uzmeš. Tako da, mislim, i to je jedan preduslov profesionalni život da bi napravio karijeru vrhunsku. Znači, da imaš i kvalitet i da si profesionalan. Ali on je prošao Bormutov scouting i to i karakterno su se raspitivali po Beogradu i zvali Đorđa Petrovića kakav je. Da, pa ti klubovi, taj Bormut je sada prodao ne znam koliko igrača kupio pa ih prodao za 5 puta veće cifre. Nije to slučajno, oni se bave kad dovode igrača sa svim detaljima. Koliko bodova prognoziraš Zvezde? Evo ja sam rekao, sedeli smo pre neki dan kad je bio žreb za Ligu Evrope, dakle u opciji su 24, ja sam rekao između 15 i 18. Pa ja mislim tako da. Ja od 12 do 14. Tako, 12 i 15. 12 plus. 12 plus, da. 12 plus očekujem. To ti je korektno. Mislim da će u Evropi, da će proleće igrati sigurno. Sad ne znam koliko klubova igra. 8 da li će biti ide odmah direktno u četvrtfinalu ili osmina? Pa osmina, prvih 8 ide direktno u osminu finala. Mislim da će sigurno igrati 16. finala. To je za onaj baraž za osminu finala, to se tako kaže. To, da. Dobro, ovako za tebe burno leto, kad smo kod Zvezde, ćeš da ispričaš šta je bilo sa Andrijom Maksimovićem. Mislim, znam da mu ti nisi menadžer, ali znamo da si bio uključen u jedan potencijalni transfer. Da, pa to je trebao da bude najveći transfer u istoriji srpskog fudbala. Ja sam ponosan što sam bio deo tog što se kaže posla. Ja sam doveo Paris Saint-Germain u Beograd na sastanak sa čelnim ljudima Crvene zvezde. Tada smo pričali direktno, je Zvezdan Terzić pričao sa direktorom Paris Saint-Germaina i tu sam čuo da je Paris Saint-Germain zainteresovan za malog direktno iz usta od sportskog direktora Paris Saint-Germaina. Zvezdan Terzić je tražio cifru koja se pominjala od 20 miliona. Ja sam mislio u tom trenutku da će sigurno da to ispoštuju. Međutim, posle šta se dešavalo, nisam bio toliko upućen. Znači, ja sam napravio taj inicijalni kontakt, onda su oni posle nastavili klubovi međusobno da pričaju. Nisi bio u grafičaru na sastanku? Bio sam, da. Yeah. Bio sam u grafičaru na tom sastanku. Sve je to bilo lepo, profesionalno i od strane Zvezde i od strane PSG-a i posle ne znam gdje je bio taj kratak spoj, ali eto, Mali je našao sreću posle napravljen ozbiljan transfer. Najveći u istoriji. Opet nije bio taj što je tražila Zvezda, ali opet vrlo, vrlo ozbiljna cifra. Možda i bolje za njega da je otišao Red Bull. Pa sad, Ja koliko sam čuo, PSG mu je namjeravao da ga pošalje u Bragu na pozajmicu. Pa to nisam, da budem iskren, dotle stigao da saznam baš kompletan plan PSG-a, jer PSG, vidjeli ste sad, okrenuo je potpuno smer. Igraju mladi igrači, tehnički potkovani.
Tako da mislim da je imao budućnost u ovom sadašnjem PSG-u. Ok, PSG pre 2-3 godine sa onim mega zvezdama nije uopšte dobro onda za mladog igrača da ode tamo, ali ovaj PSG sa ovakvim opredeljenjem mislim da nije, da je čak možda, jer oni igraju fudbal više pogodan za malog Maksimovića nego što možda igra Leipzig sad. Dobro, ja imam drugačije mišljenje da treba u statutu naših klubova da stoji da ne smeš da prodaš igrača u Francusku. Pa dobro, jeste, ali... Ko je posljednji naš igrač koji je prošao u Francusku? Pa samo su prolazili defanzivci. Evo i najbolje fizikalije možda u reprezentaciji ima Pavlović, nije prošao u Monaku. Da, eto, on nije prošao, ali uglavnom naši u zadnje vreme u top 5 liga u Evropi igrači ofazivni nigde nam ne prolaze. Znaš šta je rekao Radonjić Terzi kad ga je prodao Olimpik Marseille? Što si mi rekao da sam najbrži na svetu, ovdje bek brži od mene. Da, moguće. Ma ne, tamo su zveri. Ja znam kad je Marko Baša otišao tamo, on je bio brz ko zver. I tamo je bio brz, ali on je prolazio tamo, imao je strašnu tehniku. Igrao je špica u OFK Beogradu i ja bih to preporučio svim štoperima da igraju malo špica na treninzima i to je onda mnogo lakše da vide kako se napadači kreću. On je meni to pričao da mu mnogo pomagalo što je bio špic nekada da čuva špiceve posle. Znao im je cake. Da, dobro, mada je on bio inteligentan i brz. Znao od pozadi da igra, a to Francuzi nisu imali. I onda on bio baš iznenađenje u toj ligi. Dobro. A kažem, PSG odudara od Francuske. Mislim, PSG igra fudbal kao da su i Španija, ne da su Francuzi. Što se naše lige tiče, tu, pa evo, ako želiš da pomenemo, ti imaš, sad se baviš li tako, menadžerskim poslom, imaš igrače i u drugim klubovima. Pa slobodno mogu pomenuti šta god vi želite, nema nikakvih tamo. Pa evo, ti si nam pričao još pre 2 godine da obratimo pažnju na Ugrušića kad niko nije znao za Ugrušića, evo danas je reprezentativac Srbije. Pa tako je, da, ja radim u agenciju, imam sa Ostojom Stjepanovićem, bivšim igračem Partizana, i mi imamo 7-8 igrača u agenciji. Jedan od, mislim sad najbolji igrač naše agencije je Ognjen Ugrešić. Mi smo sa njim već od njegove 14. godine. I ja sam svima tvrdio, znaš i ti dobro, tada još za njega, da on ima ove neophodne fizikalije što se traži u top 5 ligama, čak i u Francuskoj. I njegovi rezultati trčanja i brzine su stvarno za momka od 1,90 m stvarno odudaraju od Srbije, plus na njegov tehnički kvalitet. To je prepoznao Partizan. Partizan sad sa ovom upravom, ovo što rade, stvarno to moram da pomenem, to svaka im čast. Danko Lazović i Peđa Mijatović su od ovih klinaca što su svi pričali ranijih godina da su netalentovani, da Partizan nema školu. Tu je samo bio problem u tome davanju šanse. Znači, prethodna uprava koja je bila, svi ovi momci, kad su Vanja Radinović i Arnaud bili u omladinskoj školi, ovi momci su dobijali ugovore tada. I ja sam sarađivao sa njima i znam koliko su verovali u ove igrače Ugrešića, Dragojevića, Jankovića. I jedino nisu imali taj prolazak do prvog tima. Bila su zatvorena vrata maltene za Pa da, dovodili su se stranci bukvalno na kilo. Dovodili su se stranci, ovi momci nisu dobijali uopšte plate, uopšte stipendije. Znači, mi smo podnosili tu velike troškove da pomožemo tim momcima, da uz njihove familije da ostanu tu da igraju. Em nisu dobijali šanse, em nisu dobijali plate. Bio je zatvoren put do prvog tima. I međutim, sada kada su došli Danko Lazović i Peđa Mijatović, stvarno su otvorili vrata tim momcima, široka vrata, i rekli su im, malte, nemoj momci, izvolite. Čak i da greš. Evo vam šansa. I oni su stvarno napravili nešto novo u srpskom fudbalu, pokazali su svim ostalim klubovima da i ti momci mogu da igraju fudbal. Kad im se da šansa, kad im se pruži sloboda da igraju, onda imamo rezultate toga. Ispalo se iz Evrope, ok, ali kako se ispalo? Pošteno, časno, izgubili su od Kibernijana sa igrače manje. Raniji Partizan pobedili su tu utakmicu. Partizan ranijih godina ili naši klubovi da dobiju crveni karton u prvom povremenu, to je 5-0 za protivnika. Ovi momci su stvarno pokazali karakter i kapa im dole za to. Ja sam uvijek pričao i emisijama i pre toga i uvijek ja sam stvarno za te mlade igrače da dobijaju šanse. Ja stvarno, eto, iz ovog mog posla znam da jedino šta se vrednuje iz našeg fudbala u inostranstvu su naši mladi igrači. Je li postojala šansa ona koja se provlači kroz medije da Ugrešić za vreme
bivstvovanja Miloša Vazura ode u TSC? Pa to mislim da to nije istina. To što pričaju, to nije istina. Za TSC bilo je priča da ode u druge klubove, zato što stvarno jedva smo izdržavali. Nije dečko dobijao niti plate, niti šansu da ide da trenira sa prvim timom. Nismo vidjeli maltene put, a imamo takvog talenta u rukama. Tako da bili su klubova koji su se javljali u tom trenutku. TSC nije bio jedan od klubova koji su se javljali. To ne znam otkud to je izašlo u medijima. Ali eto... Samo si htio ga vodiš u Radnički ti tamo. Radnički se interesuo za njega, OFK Beograd se interesuo za njega. Prepoznali su ljudi kada su gledali utakmice u Omladinskoj ligi. Ovo što mi pričamo su prepoznali. Austrija, Vijena je htjela isto da ga kupi u to doba kao mladinca. Međutim, hvala Bogu da nije otišao, da je ostao u svom voljenom klubu, gdje je od 8. godine, gdje su ga roditelji vodili na treninge, svaki dan su putovali za Beograd, otac vozio, dovozio i mali je stvarno veliki navijač Partizana i eto dočekao je u svoje saigrače da igra za prvi tim i stvarno živi svoj san ovih dana. Dobro, oni žive san, ali se san Radničkog iz Kragujevca sa kojim se također blizak tvoj prijatelj Slavko Perović je tamo, sad jeste, nije, to će se raščevijati ovih dana. Po znacima navoda si im pomagao, ajde tako da kažemo. Kako si vidio njih ovog leta? Onako, za nas je to razočaranje bilo. Prvo da kažem, Slavko Perović, on je stvarno napravio od Radničkog iz Kragujevca brend jedan u srpskom fudbalu. Klub koji maltene strance pre toga nije ni imao. Sada dolaze momci iz Tunisa, iz Francuske, iz Portugala. Razni agenti, razni klubovi, skauti se kreću po ložama, stadione u Kragujevcu, po hotelima u Kragujevcu, puni se stadion. Stvarno su napravili jednu izvanrednu priču. On je doveo Feđu Dudića za trenera koji je tamo napravio stvarno ogroman uspeh. Međutim, oni su isto po meni shvatili Evropu kao život i smrt. Znači, došli su do toga da Evropu koja maltene ne donosi neka velika sredstva. To prvo kolo Lige konferencije ili Lige Evrope. 200.000, tako? Oni tu potroše pola za putovanje. Da, ili možda isto. I hotele, to im donosi prodaje jednog prosječnog igrača iz kluba. Znači, oni su to shvatili i sebi su nabili veliki neki teret i velika očekivanja i veliki pritisak. Svi, ja sam to osjetio, bio sam na Zlatiboru tamo svakodnevno sa njima. Baš veliki su teret sebi stavili na pleća. I to se osjetilo pogotovo u prvom poluvremenu protiv Farskih Ostrva, utakmica kod kuće, gdje su bili oduzeti igrači, igrali su utakmicu, ali baš onako pod velikim pritiskom. Međutim, u drugom poluvremenu su se opustili, odigrali su odličnu utakmicu, ispromašivali se i onda su otišli na Farska Ostrva gdje su drugačija pravila fudbala, gdje se aut izvodi po minut, gdje se donosi peškir igraču da obriše loptu, da izvede aut po 20 metara, baca svaki aut je prekid, gdje se puno gubi vremena dok se postavka napravi kod kornera, mali teren, malo kojih je pobedio tamo ta Farska Ostrva. Dobro, ekipa ima taj defekt, to jest govori se o toj ekipi, oni su sa Farskih Ostrva, ali su prilično ok ekipa. Ne, oni su sa Farskih Ostrva, ta ekipa je dala Ferencvarošu koji je skuplji od Crvene zvezde, možda ekipa, 3 komada su im dali u sred Budimpešte. To je ekipa koja ima iskustvo igranja u Evropi, znači oni su ih tamo, da kažem, fudbalski prevarili i ispali su iz Evrope. A s obzirom, ne bi to bio tolika tragedija za njih da nisu ispali prethodne godine protiv Mornara. Taj Mornar je stvarno bio neuspeh za njih, to ne možemo da se lažemo. Kući su imali isto set prilika da prođu dalje. Da. U Leskovcu. I tamo sam bio na utakmici, baš su slabije odigrali u Baru, ispali su, to je da kažemo neuspeh. Ali mislim da to nije tragedija, da su oni napravili mnogo više lepih stvari nego što su 2 poraza u Evropi. Za jedan Radnički Kragujevac. Mi sad gledamo, ispali su iz Evrope i treba sad da se ugase ovaj Kragujevac. Ne da se ugase, ali jednostavno konstatujemo da nisu uspjeli. Oni isto sada, viš, onaj Konatar, direktor, predsjednik kluba, posle prvog ispadanja iz Evrope, on je podneo ostavku, pa se vratio, sad je podneo Slavko ostavku. Mislim da to greše. Oni treba da nastave samo u ovom ritmu, oni prodaju igrače, oni sada prodali su Aleksića prošle godine, ove godine će prodati, pretpostavljam mogu malo Mičetića i još neke igrače, na ceni su im igrači, zovu ljudi, pitaju za njihove igrače, to su ozbiljne stvari, prodaja igrača za 3 miliona, za 1,5 miliona, 2 iz Radničkog iz Kragovca, to je prosto nezamislivo bilo ranih godina. Evo
ti si bio špic, mi smo ovdje nekoliko puta konstatovali To da nemaju tog kilera koji bi možda završio. Da su dobili pravog špica da bi bolje prošli. Da, ali nije lako naći napadača. Pa evo, nema Real Madrid napadača, pa ima Mbappe igra u napadu. Nije baš lako naći napadača. Nije za te pare oni mogu dati i jako solidnu cifru za napadača za našu ligu. Međutim, nije to garancija plata od 8-10 ćeš ti doveš neku zver i plata od 3.000. Znači, nije to... Znači, nije baš lako prvo dovesti igrača u Kragujevac, dovesti igrača u Srbiju u nekim godinama. Oni neće da dovode sad starijeg igrača nekog puno, nisu htjeli bare. Nekog premladog, koji opet htjeli su igrača koji može ekspresno da im donese rezultat, ali to nije lako naći za Kragujevac. Nije lako ni Partizanu i Zvezdi to naći. Ali eto, oni su uspjeli da nađu, mislim, posle, ali nije bilo, imali su mnogo promašaja isto oko tih igrača. Mada dobro su im krila i ovaj momak iz Sporta što je došao. Ne, ima tu dobrih igrača, stvarno, dobrih igrača ima. Ima je dosta pogodaka sa tim igračima. Došao je Bevi sa Malte, nikoga nije znao, podigao je sebi cenu. Došao je, ne znam, golman Leković iz Rada, nije branio nikad u životu u Radu. Mada vidi, lepo je rekao jedan čovjek iz Kragujevca, nama je loše došla Evropa jer mi nismo Evropu zaslužili. Ako znaš, oni su dobili 2 utakmice od posljednjih 13. Pa dobro, to jeste, nisu zaslužili sad. I dobili su Zvezdu koja je došla s jednim treningom, bio prvi manje, osvojili titul. To je maraton. U maratonu se ide nekad ovako, pa nekad po sredini, pa na dole. Oni su tada pri kraju maratona išli na dole, ali su i s tom putanjem na dole uz 1-2 skoka ka gore ušli u Europu, tako da ne može se govori nezasluženo. Ako se od, 36 utakmica su bili na mjestu koje je Evropa, ne može se govori da je nezasluženo. Možda je nezasluženo bi bilo da su igrali dvomeč protiv TSC-a za ulazak u Evropu, pa da ih je TSC, ubio od fudbala, da su oni iz jednog šuta dali gol. O tome može se govori da je nezasluženo, ali nezasluženo posle 37 utakmica ući u Evropu, to je glupo reći. Eto, sam si pomenuo TSC, oni onako variraju ove sezone zapravo. Kao da se još traže, što je normalno ime novog trenera, ali su se tražili dugo, boga mi, i u prošle sezoni. Jeste, TSC, od kad je otišao Žarko Lazetić, nikako ne mogu da nađu pravi smer. Ovo leto su prodali puno igrača, baš su rasprodali ceo tim, nisu puno igrača doveli, eto imaju u Srbiji, eto oni su, ne znam da su namjerno Srbi mi ostavili prelazni rok do 19. septembra da može da se reaguje. Mislim da će mnogi klubovi sada koji su loše startovali... A sad sam rekao, ćeš da kažeš pre nego što je počela utakmica, odnosno snimanje, šta si nam rekao? Da, Slavko Perović, on ti je kralj septembra. On je kralj septembra, očekujem jedno od 3 do 5 pojačanja u septembru. Gledajući ovaj predstavljen... Prvo očekuješ da ostane, mislim. Da. Nadam se da će da ostane. Eto, ja se nadam, jer stvarno momak je, ja sam se šalio sa njim, rekao ti si rekao donao svetlo u Kragujevac kad je bila kad su reflektori stigli u Kragujevac, rekao ja sam mu slao sliku. Promijenio sam samo glavu Tesla i on slao sam mu, to je bilo baš zezanje, dobro. Nije uopšte zasluženo da je on prihvatio odgovornost na sebe i da ode, ne znam zašto, što se ispalo iz Evrope. Sad je teško, mislim nadam se da će uspjeti da ga ubede ljudi da se vrati. Ali nije on baš laka glava za ubeđivanje. Ljudi misle da je on otišao kao da je tu, ali on je tako i karijeru završio. Samo jednom otišao i to je to, sa 30 godina. A reci mi, od koga najviše očekuješ promjena u ovih, malo više od 2 sedmice će trajati još prelazni rok u Srbiji? Sam si rekao, TSC će verovatno dovoditi, pošto nije dovodi mnogo. TSC verovatno, da. Kragujevac verovatno. Zvezda je promenila jednog igrača, ne znam da će oni dovesti i prodati. Nemaju, njima više nije, oni do sutra, to jest do danas. Da, oni onda neće. Ove druge klubove, možda očekujem Novi Pazar da će dovede isto u prelaznom roku nekoliko igrača. Opara ide. Da, Opara ide. Ovaj Željezničar Pančeva moram da pomenem, tamo mi je kum, direktor, ali ne govorim zato što mi je kum. Stvarno lepo rade, trude se, vidim što je dokaz, dali su mladom perspektivnom treneru, mom bivšem saigraču Kokoviću, novi ugovor, igraju dobar fudbal, mislim da su dobro odradili prelazni rok, doveli su te naše igrače koji su u inostranstvu se pokazali ili nisu pokazali, rano su otišli, vraćeni su uz nekoliko iskusnih igrača i par stranaca, ovo što sam vidio do sada stvarno lepo deluje i znam da se bave
da se bave svojim poslom, ono što se kaže, temeljno. Gledaju te igrače po ceo dan, imaju scouting službu. Intenzivno igraju, vrlo lako. Da. Mislim da su oni stvarno jedno osveženje za srpski fudbal, taj klub. Imaju ozbiljne uslove, oni imaju filijale 2 u drugoj ligi. Vršac i Smederevo, oni mogu da kombinuju, da rade sa tim igračima, da ih razigravaju u 2 kluba, što nema niko u Srbiji. Sem Zvezde. Kad si pomenuo prelazni rok, Zvezda će verovatno morati da rastereti igrački kadar pa da ih pošalje na neke pozajmice, gde toliki broj igrača koji ima na raspolaganju. To stvarno ne znam šta će da rade sa... Koliko ima Zvezda pod ugovorom igrača? Ima 50. Ima preko 50. Da. Ali nemaju sad viška. Čak su rekli možda će svi da ostanu. Oni za ove mlađe imaju rasterećenje. Zvezda, omladinci, grafičar, Ofka. Nego ne znam s ovim strancima gde će, šta će sa svim to, ko će da igra. Biće tu nezadovoljstva ako ostanu svi. Milson i Babika i Radonjić i na krilima ih ima samo koliko hoćeš. Olainka, da. Mirko je isto krilo, bude. Pa neće da Mirko biti nezadovoljno. Imaš i 3 špica, Šerif, Duarte i Arnautović. To isto mnogo za ovu situaciju. Ok, da su Šerif i Arnautović i Mali Damjanović, to je prihvatljivo. Ali 3 špica iskusnija, starija koji očekuju da će da igraju stalno. 3 stranca. 3 stranca, oni svi očekuju da će da igraju. To će biti nezadovoljstvo ako neko od njih ne bude igrao. Kad budeš ovo pričao, kad se bude prikazivalo, možda i Šerif ne bude u Zvezdi. Pa eto, to sam čitao da će da ode. Pa mislim da je možda i pravo vreme da taj momak ode. Zaslužio je, stvarno odigrao je vrhunski u Zvezdi. Iako smo, malo pre smo pričali, za njega sam zaboravio, on je bio možda glavni u tome. Ja sam prvi rekao da mi se ne sviđa koji igrač kad je došao u Crvenu Zvezdu. Sad povukao sam te reči vrlo brzo. Stvarno je momak odigrao vrhunski fudbal. Pokazao je šta se traži u Evropi. Znači snaga, moć, više nema tih devetki koji su kao tehničari, sada su devetke zveri. On je pravio razliku u evropskim utakmicama Crvene Zvezde. A da ne kažem u našoj ligi gde je davo golova koliko hoćeš. Tako da momak je stvarno zaslužio da ode da naplati ovo sve. Mada dobro se naplaćuje i kod nas. Ali da naplati svoje igre i da ode gde je on zadovoljan. A da ostanu ovi momci i da malo i ovaj Damjanović volio bi da dobije šansu da ga vidimo srpski špic posle dugo vremena u Zvezdi da igra. Kad pomenu devetku, moram da te pitam, evo ti si igrao tu poziciju, ja ću reći, meni se više igrački sviđa Andrej Kostić nego Jovan Milošević. Jovan Milošević ima više iskustva, možda više talenta za kombinatoriku, ali ovaj momak jednostavno svaku šansu malte ne pretvara u gol. Kako ti vidiš njih dvojicu u Partizanu? Meni su stvarno dobri igrači obojica. Jovan Milošević, sad zavisi od ukusa. Jovan Milošević je drugačiji igrač, tehnički je obučeniji, više može sa njim da izađeš kroz igru i sada postiže i goleve i on. Ne zaboravim, ima ozbiljnu statistiku ima dečko. Samo kažem ko mi se više igrač. 12 utakmica, 7-8 golova. Sad tebi se sviđa više Kostić, meni Milošević, njemu ne znam treći, ali kažem da su momci stvarno odlična 2 igrača. I dobro je za Partizan da ima dva različita napadača. Kad im treba da se probije neki gust bedem odbrane, tu je Kostić. Kad im treba da se razigra ekipa, da se uključi cela ekipa oko špica, tu je Milošević. Ja mislim da Blagović, gledajući njegovu karijeru, mislim da on voli više taj tip igrača kao što je Milošević. Da učestvuje u igri, da dođe na svoju polovinu po loptu. Nemanja Nikolić mu je to igrao isto pre u Partizanu, pa pre toga Nenad Lukić u Inđiji tamo i posle toga. Voli više napadače on koji su, da kažem, više lažne devetke nego onaj pravi robustni napadač kao što je Kostić. Taj mali, stvarno da kažem za to Kostića, neverovatan učinak, mentalitet. Ja sam bio napadač i znam kako je kada ulaziš sa klupe u igru. To uopšte nije lako da ti uđeš u ritam utakmice, da ti skoro svaku utakmicu kad uđeš da ti postigneš gol. To je nestvarno. Ko su ti 3 najbolje napadača u ligi? Ti si bio. 3 najbolje napadača u ligi. Žao mi je samo što je otišao jedan napadač. On mi je bio najbolji u ligi. Stojiljković iz Oka Beograda. Taj mi se mnogo sviđao. Snaga, brzina, kad je počeo da shvata ozbiljno fudbal, kad odigrao je polusezonu za Oni su imali problem sa njim jer pojeo ga Beograd prvih 6 mjeseci. Istetovirao se skroz, aj sada ne pričamo, jeo u 4 sata malo i navikao, ovo je Velegrad, malo
još je Gastos, oni to vole Da. ali poslije su se malo bavili. Da, kad su se malo, a o tome pričamo. A mogli su da ga puste da radi šta hoće i taj dečko bi prošao kroz Beograd. Pričali smo na početku o tim igračima. On isto mlad, generalno dečko. Da smo ga pustili da nastavi tako da se ponaša, da živi. Da mu neko nije malo izašao u susret, popričao sa njim na ljudski neki način. Treba svima dati neku šansu. Ok, ne možeš 17 puta da pričaš sa njim, ali jednom, 2 puta da priđeš, da ga otvoriš kao čoveka. Bitno je da ti, svi smo mi fudbaleri, ali smo pre svega ljudi. I znači kad ti neko priđe na ljudski način, ako si stvarno osjetiš da je neko ti dobronamerno priđe, to je velika stvar. Kod njega je to uspjelo i bio je stvarno vrhunski napadač u ligi. A pitao si me da se vratim, pa Šerif, Jovan Milošević i eto je Kostić. To su 3 napadača trenutno najbolje u ligi. Šta je sa tvojom Vojvodinom? Kad kažem tvojom, igrao si tamo, osvojio pehar kupa. Kupa, da. Kup sam učestvovao u toj generaciji. Da, prvi u istoriji, da. Generaciji ove godine malo bolje nego prošle su krenuli. Sezone zapravo. Pa Vojvodina, ne sviđa mi se iskreno kako oni rade tamo u tom klubu. Imaju mnogo dobru financijsku situaciju, barem što čujem sa strane, ja nisam upućen. Dovodili su dobre igrače, strance. Došli su stvarno ozbiljni igrači kao što Dele, pa je bio... Serije je bio možda najbolji igrač. Stvarno su tu pogodili sa par stranaca vrhunska, ali oni imaju omladinsku školu za Vojvodinu, za taj deo. Za cijelu regionu. Preozbiljnu omladinsku školu. Isto oni kao što Zvezda uzima iz Srbije, mada Zvezda je počela od njih da uzima ove igrače. Tu ne znaju da zaštite te najbolje talente njihove, to je isto problem. Sad su im uzeli nekog od 15 godina. Pa da, mnogo puta su im uzeli te njihove produkte i oni isto uzimaju bazu iz cele Vojvodine i da ti igrači malo imaju prolaz u prvom timu isto. Oni nemaju to, da kažeš, oni su propustili u zadnjih ne znam koliko godina, mnogo velike talente nisu kod njih iskazani na pravi način. Sad ću vam reći, oni su imali u 2005. godištu 2 možda najbolje igrača u Srbiji u to doba. Majstorovića, koji je otišao kao poluproizvod za neku malu cifru koju bi sada zaradio, otišao u Dinamo Moskva. Miloševića i Jovana su prodali 3 mjeseca do isteka prelaznog roka, to je isto prodat kao poluproizvod. Lazar Jovanović, da ne pričam, najbolji igrač 2600 u zemlji. Kabić je isto prodat kao poluproizvod. To je sad ono što mi pada na pamet. Znači oni će posle ovakvih talenata će morati da se načekaju da bi opet zaslužili da imaju nekog tako dobrog talenta. Tako da mi taj deo mi se ne sviđa, to moram reći. I oni su sa takvim ulaganjima nisu igrali Evropu. Znači oni su mogli sa mladim igračima kao što Partizan sada igra da budu na istom tom mestu. Puno su uložili, puno su para dali. Mislim da nemaju dobar balans u ekipi, da su puno doveli sličnih igrača na istim pozicijama. U veznom redu mi igraju 3-4 igrača, dobra igrača, ali sa istim karakteristikama. Nisu različiti tipovi igrača, tako da nije im balans dobar u timu i muče se. Mada sam čuo da im otima dosta TSC isto te klince, jer ima bolju, ti si odakle iz Bačka Topola. Otima, mislim da ne toliko. Ne, otima. Vojvodina je ipak brand, ja znam te njihove mlađe kategorije, oni više nemaju ni s kim da igraju po Vojvodini, oni pobeđuju po 10-0, 15-0, to je isto problem. Ugasili su se ovi centri, Zrenjanin nema ekipu, Spartak je slab dosta u tim mlađim selekcijama. Nemaš, kako se zove, Bačku Palanku, nemaš sad, da se prisjetim koji sad su sve gradovi. Bio je Apatin ranije. Apatin, da. Bile su mnogo jake škole fudbala u Vojvodini, sada to više nema i oni nemaju ni konkurenciju ta deca sa kim da igraju, to im je isto problem. Ali kažem, Vojvodina bi kao takav veliki klub, ogroman, morala mnogo više pažnje da posveti deci iz omladinske škole. Malo smo se fokusirali na ove tvoje bivše klubove, između ostalih, a Radnički, Niš. Ajde, čisto da pomenemo još neke poput njih ili Napretka. Onako, veliki gradovi, velika baza, mogućnosti, ali tanko je to. Pa njih stvarno slabo poznajem, baš preslabo, nemam nikakav kontakt sa tim klubovima, niti sa ljudima iz klubova. Ovako ti fudbalski deluju, gledaš utakmice. Ovako fudbalski, da, to je mučenje, iz godine u godinu. Niti nekih ekstra talenata, niti sad eto, kažeš, Niš je pogodio s ovim Trivante Stuartom, stvarno ozbiljan špic. Prodali su ga
međutim rezultati su im loši. Za takve gradove, za takvu populaciju ljudi. Ja se sjećam napredak u drugoj ligi kad su igrali baraž, to je bio pun stadion za baraž za ulazak u Superligu. A sad kad igraju Superligu, ajde oni su okrenuli samo domaćim igračima sada. Mislim da hoće da budu kao srpski Bilbao. Kao Bilbao, da. Neće da dovode strance, što je okej, ajde, ali... Ali negledljivi su. Negledljivi su, nemaju neki prepoznatljivi stil. U svakoj ekipi imaš nekog igrača, pa gledat ću zbog njegovog IMT... Da. Ne znam, oni su nekako, što kažeš ti, negledljivi. Nemaju neki pečat, da kažeš, da bi ih sad pratio. Prosto nisu mi interesantni da ih gledam kad je liga naša. Uvijek prebacimo neku drugu utakmicu. A da li ti je interesantan Lalatović? Pošto je uvek oko njega polemika, intriga i tako dalje. Evo ga ponovo i u Mozart Bet Super ligi. Kao trener, da li je u posljednjih nekoliko godina stagnirao, nazadovao, napredovao možda? Pa ja sam sa Nenadom igrao njegov zadnji dani u karijeri u OFK Beogradu, pa smo igrali zajedno. On je bio stvarno onako laf momčina, za primjer, kad je igrao fudbal nama mladim igračima. Sad kao trener vidim da se ne snalazi baš najbolje. Promenio je puno klubova. Konferencije za štampu su mu intrigantne, više je vama zanimljivo. Pa meni čak više nije ni zanimljivo. Da. Evo recimo ovo Lučani... Ne znam, ne sviđa mi se to što se dešava oko njega. Uvijek je neke svađa, neki problemi. Ne znam zašto to tako. Bio je sad u Podgorici samo vrlo kratko. Ja mislim da u Lučanima neće biti. Ne pratim situaciju zašto je to tako u tim klubovima gdje je on bio trener. Krenuo je stvarno i dobro tu trenersku karijeru, osvojio je trofej u Vojvodini što je ozbiljan uspjeh. Mislim da poslije toga nije imao uzlet kakav je i on planirao i kakav je trebao da ima. Sad, kad smo već pomenuli mladost, tu je se profilisao jedan od najboljih strelaca također našeg takmičenja, Milan Bojović, sa kojim si dugo vodio bitke. Da li ti je žao što, evo sad mislim da si potisnut na, čini mi se, 4. poziciju na treći sam. Mislim da je Pavkov umeđu vremenu. Nije. Ima neki sajtovi što ja sam dao... A pratiš sve? Ne pratim, nego znam. Ne pratim sve, nego znam tačno koliko sam golova dao. Dobro, da. Znam svaki gol što sam dao. Dao sam 80 golova tačno. Nego neki sajtovi pišu, uzeli su mi ove golove što sam dao, 74 pišu što sam dao, onih 6 golova što sam dao za OFK Beograd u prvoj sezoni play-outa i play-offa. To ne prati transfer market. Pa tad nije bio transfer market. Ne doseže transfer market dotle. I onda meni te golove... Ali ti si zapamtio. Oduzimio, ali sam ja zapamtio. Ja znam svaki svoj gol i gdje sam ga dao i kako sam ga dao. 80 golova tačno sam postigao ligaških. I na trećem sam mjestu. Dugo godina sam vodio u toj... Zato te pitam, to je bilo baš onako interesantno pratiti. Bilo je najinteresantnije bilo kad smo se trkali ja i Bojović. Da budemo iskreni. Sad ovo više nije interesantno. Kata i daj golove ko na traci, recimo sve. Mislim, on je stvarno igračina, dečko i to. I ovu trku je učinio nezanimljivo. Nema ko da ga stigne, ja mislim, za vek vekova. A ti dovoljno možda, dovoljno govori o ligi. Kako i dalje prolazi Kata i ovdje? Pa, Zvezda je mnogo dominantna u ovoj ligi. Iako je najveći majstor možda... Ja sam gledao zadnjih 3-4 derbija, Šerif Ndiaye nije izašao iz 16 metara maltene u derbiju. Znači, to je nevjerovatno. To sam baš pričao ljudima iz Zvezde kad sam bio kod njih. Rekao, ja u derbiju nisam pogledao od Kostajića na gol. Rekao, od 5 derbija u 3 nisam maltene pogledao ka golu. A ovdje sada špic Zvezde stoji maltene 90 minuta u 16 ili oko 16. I čuva snagu za lažna kretanja, za napadanje prostora. Znači, to je baš nevjerovatno. Imaju stvarno ti momci sada u Zvezdi puno više šansi i prilika za golove nego što sam moja generacija imala u Zvezdi. Dobro. Mi smo se mučili da stvorimo šansu. Evo, veruj mi, ja se sjećam vrlo dobro tog doba. Ja sam imao statistiku maltene od 100% šansi i 95% golova. To je bilo kod Robija, tako? I kod Robija i kod Ace Kristića. Ste bio alergičan na platu? Koliko ste dobili platu? Tad nismo dobijali dugo plate i to, ali smo bili srećni što igramo. Ja sam bio ponosan, srećan igraš u Crvenoj Zvezdi. Nisam ni razmišljao ni o plati, ni šta ću da jedem. Si tad bio oženjen? Ja sam tad bio oženjen i imao sam sina. Taman 2010. sam dobio sina. To mi je najbolja godina u životu. Potpis za Zvezdu, oženio se 2010. i rodio mi se sina. Ali koliko si dao golova za Zvezdu? Za Zvezdu tačno sam dao na 55 nastupa zvaničnih 30 golova. A znaš što ti kažeš, mi smo negativni ljudi, po čemu te pamte u Zvezdi? Ne u Zvezdi, nego navijači.
Vjerovatno po promašaju u derbiju. Utakmice kad mi Prince Tego dao gol, kad si izašao sam na Stojketa. I ja pamtim sebe po tome isto. Zato što to je Zvezda, to je veliki klub. Znači ja sam imao statistiku, ako pogledaš 55 utakmica, 30 golova, to je preozbiljna statistika. Međutim, eto, taj derbi smo igrali za titulu, ja sam imao šansu. Malo pred sam pričao da sam imao ozbiljnu realizaciju u Zvezdi. Ali tada sam imao šansu na utakmici što svi gledaju. Nije njih briga da sam ja iz 5 šansi protiv Borca, ne znam, i Vojvodine i ovih dao golove. Tada, kad je trebalo za titulu, sam izašao 1-1 sa golmanom. Stojković mi je odbranio i mi smo izgubili tu utakmicu i titulu. I ja sam odmah sutradan bio u novinama, pisalo se o tome da Zvezdi treba špic koji daje golove. Šanse, koji iskorišćava šanse. To je Crvena Zvezda, to je veliki klub, zato mnogi igrači ne mogu da se nose sa tim. Možda je i naš kolega to pisao, sad se ne sjećam. Neko mi je... Rajko, kako te Rajko pitao? Rajko me je pitao, posle te sezone, na pripremama, kad se završile pripreme, pitao me Rajko Delibašić na konferenciji, da li vi mislite da Zvezda sa vama u špicu može da osvoji titulu? Kako si reagovao, sjećaš? Da, ništa, kako sam reagovao. Ali ti je rekao tad neko iz stručnog štaba, da sam to poslije čuo, kad izađeš sam na Stojketa, bockaj ga. Da, bockaj ga, da. A ti si utrlo. Bockaj ga, ja sam tu bio neodlučan. Vodio sam loptu, kad sam imao priliku da šutnem, pre toga odlučio sam se za loš potez kod napadača, poveo sam loptu još jednom i onda sam sebi skratio ugao, njemu sam dao šansu da izađe i da mi zatvori i posle nisam imao gde valjano ni da šutnem. A samo 10 dana pre toga sam u kupu dao gol za 1-0 i posle toga sam imao za 1-0 i još jednu šansu sam imao. I ta dva zicara su mogla da me naprave baltene u to doba da sam dao gol. Tada Partizanu i u derbiju za titulu bio bi slavljen kao heroj, ovako sam ispao tragičar u te dve utakmice. Ali tačno znaš koliko si golova, znaš anegdotu koja se priča po tebi u beogradskim kafićima? Pošto si pomenuo kuma. Da zoveš Šaranova. Šaki kume, izgubili smo 4-2, ja sam dao 2 gola. Šaki kume, dao sam 2 gola, izgubili smo 4-2. Kao da sam srećan kada im ja dam gola, kao da me ne zanima rezultat. Nije to istina, ali normalno da sam bio tužan kad ne dam golove. Mi špicevi smo polubolesni sportisti, što se kaže. Jer od napadača nikog ne zanima kako si igrao, vi novinari svake nedelje ocenjujete i gledam i vaše ocene, koga zanima šta sam ja istrčao, radio, skočio, proigrao, zagradio, kad nisam biće to, pomenut ćete vi to kad je pozitivno, ako je dobila Zvezda ili Partizan, pomenut ćete vi da sam se dobro gradio i to. Međutim, ako prođe dobrih građana 3, 4, 5, onda će se reći ovaj dečko ne daje golove, dajte momka koji daje golove. Manite me građanja i trčanja. Vi to znate najbolje. Dobro, to Šilja Pešić to govori. Vi to znate najbolje i navijači to znaju. Tako da smo ali to je tako, to nije, nismo mi to izmislili, to je u fudbalu tako. Kao što je u fudbalu, u fudbalu je dostini igrača, ne kaže sad Messi i Ronaldo ovi. 95% si tužan, nesrećan, patnja, a 5% si srećan. I mi svi treniramo, radimo, odričemo se zbog tih 5% sreće. 3 najbolje igrača lige. 3 najbolje igrača lige. Sad u ovom trenutku 3 najbolja igrača lige. Ili od koga očekuješ? Ili ne znam. Pa očekujemo od Ugrešića da bude jedan najboljih igrača lige, to da ne budem lažno skroman. Stvarno verujem mnogo u tog momka. Kata je počeo nesvarno sezonu, ne znam šta. 8 golova. Otpisuju ga pa ga dopisuju već 5 sezona. Dečko dao 8 golova u 5 kola. On će vjerovatno biti sada u našoj ligi, ne znam, bit će odmoran, vjerojatno ga u Europi neće stavljati. U našoj ligi će da bude isto jedan od glavnih. To je 2. I... Ili ima neko van večitih da ti ne se znam, da dopada? ne kažem sad ko je... Ne znam, sad stvarno van večitih. Teško da mogu da sada prognoziram, da budem toliko siguran da će neko... Mirko Ivanić i Kataj su prostudirali ovu ligu i dok god imaju snage oni će da šaraju ovom ligom. Mirko i on, mislim čak i u Europi da mogu još da doprinesu, pogotovo Mirko. I sad je dao gol, ali... Mirko igra standardno. Našu ligu su stvarno uz ovu jaku Zvezdu, oni se stvarno igraju fudbala. I ko će biti ono što si bio ti, najbolji strelac takmičenja? Najbolji strelac takmičenja će biti ili napadač Zvezde ili Partizana. Pa kad ti nije napadač? Ili napadač? Isto vodi se kao napadač. A 3 najbolja saigrača s kojima si igrao u srpskim klubovima? Znači igrao si za Ofku,
Zvezdu, Rad. Proleter. Si bio Proleteru, jesi? Bio sam, da. Najbolje saigrač, Ognjen Korman u Zvezdi, on je bio paklen igrač. Ima mnogo igrača, naljutio se neki što kažem, ali stvarno on je bio klasa nad klasama. Nisam sad imao saradnju neku specijalnu u Zvezdi, namestio mi je par golova i to sad da kažem, ali s kim sam igrao na treningu, šta sam video, šta on može i kakvi su mu on. U Radu sam imao strašnu saradnju sa Čavom Dimitrijevićem. On isto je mogu da ga tu stavim. I... Pazi, imaš Ofku. Ofka Beograd, Branko Lazarević. Branko Lazarević, s njim sam sarađivao. Desni bek, dobro. Ne, štoper. Nisi pošten, odmah da ti kažem. Pa to ti drugar iz Novog Sada. Nema veze. Sedite zajedno. Jeste mi drugar iz Novog Sada, ali stvarno, ko je pratio tada Ofka Beograd, ja sam imao strašnu vezu sa njim na utakmicama. Imali smo, ja se izvučem na stranu, on je znao da je povede kao štoper i da mi da dugu loptu, onako laganu preko odbrane. Ja sam utrčavao, ja sam ulazio, dao sam 3-4 gola, tako, 2-3 penala su bilo nada mnom. Mnogo šansi sam imao, tako da sam to uvek, falili su mi ti štoperi posle u karijeri, da sam imao tako, da veruju u mene u tom, da mogu da pobegnem sa tim loptama. I sa njim sam imao izvanrednu saradnju. Češ da kažeš šta si rekao Terzi kad si vidio Mimovića na treningu? To mogu da budem da budem ponosan na to što sam tog dečka u 3. ligi, kada su mnogi tamo saigrači su mu tražili mane, ono što pričamo, te ne prati liniju, te iza leđa ne gleda, da ono. Ja kad sam vidio fiziku tog momka u 3. ligi i kontrolu lopte, ja sam lično poslao poruku Zvezdanu Terziću i rekao sam mu Ognjen Mimović, to je novi Bane Ivanović, samo niži za 10 cm. Rekao, po fizici i bit će A reprezentativac. To sam napisao. I to je bilo sada, ovo mi je sada iznenađenje u Turskoj da je ovo, ali to nije do kvaliteta i do fudbala, to je sigurno, jer stvarno desni bek im nije prioritet da im igra stranac ako su... A što ga kupili? Ne znam. To je veliko pitanje. I mislim da će taj momak, gdje god bude otišao u zapadnu Evropu, da eksplodira. A znaš koji je najproslavljeniji gol Zvezde u posljednjih 20 godina? Znam. Protiv Javora. To, kao protiv Hrasta. Javor je uzeo tada Zvezdi bodova i mi smo se mučili protiv njih kao da smo igrali protiv Zvezda, kao Zvezda protiv Pafosa sada. I ja ga dam u 90 i ne znam koje minute. Četvrtom ovog centrirati. To je bilo nevjerojatno. Ja sam sada kad gledaš to i ja kad gledam utakmice, to mi je prosto nevjerojatno. Ja sam te godine dao 4 ili 5 gola za pobjedu u 90 minutima za Zvezdu. Subotica, Javor, Sloga Kraljevo, Rad. Teleoptiku sam dao 2 gola. Mislim, ne 2, dao sam 1 u 90. U kupu u 93. minutu bili bi penali, to je bila epska sramota. Dobro, ti sam igrao penale s Grafića. Eto, ali je prošao, da. Ali prošao je pa se sad ne priča o tome. Ali zamisli ti u to doba Zvezda Teleoptik, poluvreme 0-1 za Teleoptik. I 2-1. 0-1. Znači, sećam se tada reakcija Ivana Adžića i Vladana Lukića na poluvremenu, to je bilo ljudi. Šta je bilo? To je bilo ljudi, jeste normalni ljudi, šta radite, kao ubiće na sve. I srećom, kad smo izašli na drugo poluvreme, ja sam odmah postigao gol za 1-1 i muka i onda je Deksa Milovanović iz auta ih prošao dvojicu, trojicu, vratio mi povratno, ja sam zažmurio i šutnuo punom i pod prečku ušla lopta i... A dobro, ko je tad igrao za Teleoptik? To isto možda kažeš Grafičar, možda su igrali Belja, Messi. Pa ko je igrao sad? I branio je golman Petrović, što je posle branio za Partizan. Ostojić, onaj štoper. Aha. Nisu bili Sad možeš nekog zaboraviti, ne znam da li neko napravio. Neca Tomić i ta. Nije. Neca Tomić igrao sad za Partizan. Tim. Dobro. Najbolja anegdota za kraj, pobiće na sve. Najbolja anegdota? Ne, sad kažem... Sam si rekao. Da. Odličan si bio kao sagovornik, kao što si ostao i kao golgeter i čekamo te u nekom od narednih izdanja kad bude opet se malo nakupilo anegdota da nam pričaš. Tu sam uvijek kad god hoćete. Kada rezimiramo sezonu tokom proleća ili tokom leta, da vidimo šta će se ostvariti od naših i od tvojih prognoza. Pa naravno, onda da vidimo koliko smo stručno analizirali. To bi bilo sve za ovu epizodu podcasta 2x45. Nastavite da nas pratite za 7 dana.